I hello! Ćao svima! Dobrodošli nazad na moj kanal. Vodim vas sa mnom na Zlatibor. Idem sama, bit ću 7 do 10 dana tamo, tako da trudit ću se da vas vodim svuda sa sobom. Vidjet ćemo, to će biti jedan moj mini odmor. Možda će par ljudi tamo doći kod mene, možda i neće. Vidjet ćemo kako će se odvijati taj mini odmor. Danas sam bila u par radnji da pokupam sve što mi treba od kozmetike. Sad ću vam pokažem neke stvari koje sam bila. Četka za kosu, maravice, autan i ovaj gel za obrve. To jest, nije za obrve, ali ja ću ga koristiti da probam onaj brow lift. Vidjet ćemo kako će to da ispadne i kako ću se ja snaći u tome da to uradim. Tako da, to je to. Što se tiče pakovanja, to izgleda ovako. Kozmetika je uvek tu, uvek ima svega. Ovdje je šminka, ovdje su četkice koje moram da perem. Slušalice za teretanu punim. Ovu ću torbu nositi. Spakovala sam stvari koje ću tamo nositi. Ostalo je još par nekih sitnica i to je to. E, spakovano je sve. Sada idem kod frizera. Malo da se isfeniram, pošto mi mrzi da perem samo kosu. I evo sam ja. Hello. Verovatno ću snimati kad stignem tamo, pošto put. Što ima da se snima put. Završila sam s frizerom. Dolazi sad tata po mene i idem na stanicu. I stigla sam na Zlatibor. Put je bio malo dosadan. Radovi na putu i svašta nešto. Zvala sam taksistu koji me stalno dočekuje kada dođem ovde. Sačekao me je da kupim nešto iz prodavnice, zato što sam došla u stan i naravno da hrane ne bi bilo, a ja sam gladna. Nešto uzela na brzinu, snimit ću vam pa malo da se odmorim i onda ću ići u nabavku. Mislim da danas ću samo da odmaram, a od sutra, to jest možda ću i da treniram kasnije, vidjet ću, pošto juče nisam, tako da vidjet ću, možda ću da treniram posle. I evo ga obrok kao u Beogradu. Samo što je ovo neki drugi sir, pokazat ću vam to, maline, banana i kikiriki puter. Evo me, krenula sam na trening. Ovdje je vreme tako dobro, bit će svaki dan po 25 stepeni i 30. Mnogo sam srećna što je konačno lepo vreme. Evo mene nazad, bila sam u Maxiju i bila sam na pijaci da kupim domaći paradajz i krastavac. U Maxiju sam uzela samo, pošto ja jedem klasično, bukvalno uzela sam da mi sjele ove pileće grudi, to obično jedem za večeru. Ovaj zero sam uzela, ovaj neki jogurt, nemam pojma, pošto nije bilo kefira light, uzela sam ovo. I uzela sam galete koje sam jela do stana. To mi je za bukvalno 2-3 dana da imam od hrane. Nisam htjela da nosim i da kupujem jer možda neću pojesti. Nekada mi se jede nešto drugo pa ne želim da bacam hranu. Ono što znam da ću da pojedem brzo, to sam i uzela. I evo da vam pokažem sir koji sam kupila da jedem uz onaj obrok što sam snimila već. Mislim da ga ima u svakom Maxiju, odličan je, bukvalno kao kotač neki sir. Nutritivne vrednosti su mu super, kao i skir onaj iz Lidla, samo što je ukus baš drugačiji. Skir je kremast, a ovaj nije. Vratila sam se iz teretane, sada ću pojesti nešto večerati. I pošto sam jako umorna od puta, nešto me udarilo u glavu.
Odmah ću leći da spavam i hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se u narednom videu. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i pretplatite se dole na moj kanal. Ljubim vas puno!